Ćao, dragi moji, ovdje Nali, dobrodošli na moj kanal, nadam se da nisam krivo namještena, valjda nisam, malo mi se čini, nema veze. Emić, šta ti je tu igračkica? Emić, dođi, neće, ono, neće, ono, samo bojkotujem kad je na krevetu, snimam iz ove perspektive, jer s ovom pozadijom, to jest, nekako me nostalgiju uhvatila, prvi moji klipovi su bili ovako i nekako, ajde, kao već kad sam kod mojih u Ritopeku da iskoristim da snimam i s ovom pozadinom, da vas podsjećam na pre 3 godine kad sam krenula sa YouTube-om. Evo ovako, današnja tema je možda interesantna mnogima, a i meni jeste, kako je biti u vezi sa razvedenim čovjekom koji eventualno ima dete ili koji ima brak i dete za sebe i tako dalje, na tu temu ćemo pričati. Ljudi, grmi da se kuća trese, ono, bukvalno toliko grmi. Znači, malo prije krenuo grmi, ja sam samo istrčala napolje da unesem nameštaj, to je one jastuke na terasi i katastrofa. Ali to nije tema. Evo ovako. Dakle, malo tema onako škakljiva, zato što neko će se možda osjećati uvređenim, neko će se pronaći možda u ovome, ali u svakoj braku, u svakoj vezi je to drugačije. Ne mora da znači da je to kod vas tako ili tako bilo, ili da se vi, eto, možda ako ste razvedeni, osjećate sad ono kao okej. Ne, ali ja ću da pričam iz moje neke perspektive, kako ja to gledam kao devojka koja je slobodna i koja nema djecu za sebe. Dakle, ja smatram da je to jako komplikovano, dakle, pogotovo, pazite ovako, za mene ili za nekog ko je sam je to dosta teže nego za nekog ko je razveden. Znači, iz prostog razloga, zato što on je faktički srećan što ga prihvata neka žena koja, recimo, možda nema djecu, nema brak, nema te neke repove iz prošlosti, koja prihvata njega, njegovo dete i tako dalje, i njemu je to top. Znači, on je ono kao, okej, to je cool, ona je to prihvatila i to super, ali ti... Možda takav muškarac nije pravi izbor, znači, mene ili neke žene koja je sama, znači, nije to prvi izbor. Dakle, naravno da bi svaka žena volila da ima muškarca koji je sam, koji nije imao brak i djecu ispred sebe, iza sebe, i koji jednostavno, eto, bukvalno na istom levelu je kao i ti, ali to ne znači da ja nisam, recimo, pričam sad u svoje ime, ja nisam osoba koja ne bi mogla da prihvati tuđe dete, naravno da bi, ja nemam problem sa tim, apsolutno, ali opet, naravno, lakše ti je kad nekog nema to, ali nije to problem dete, dete kod dete nije problem, problem je majka. Dakle, vi morate da shvatite kad nađete partnera koji ima bivši brak iza sebe, koji ima brak iza sebe i koji ima dete iz tog braka, da će ta bivša, znači ta bivša žena ceo život biti deo vaše veze i vaše zajednice. Zato što kako god vi, druga je to kad je on bio samo u braku pa se razveo, to je druga priča. Druga je to kad je dete priča, on će to dete naravno da viđa, tu će da se slave rođendan, ići će se na odmore, slavit će se, ne znam, 18. ovo, ono, znači milion nekih stvari će da se slave. Gdje je pitanje da li ćete vi biti uopšte pozvani, da li ćete biti deo toga ili ne, da li vi želite da budete deo toga ili ne, on će to sve da se dogovara sa svojim bivšom, znači on mora da je konstantno u kontaktu sa njom da bi ispratio celu tu priču oko tog deteta. I to i treba tako da bude, i treba da ima normalni zdrav odnos i ne da se svađa i prepiruje, ali vrlo često je problem taj što ta neka žena, nezadvoljna i frustrirana svojim životom možda, pokušava to nezadvoljstvo koje ona imala u braku sa njim ili i posle toga da prebaci na vas. Dakle, vrlo često će biti i slučaj da će ona da pokušava njega da ucenjuje sa detetom, da ona ne može dete da viđa, zato što ona ima novog partnera, zato što ona ne sviđa novi partner, zato što ona može ljubomora novog partnera, zato što taj novi partner može superiorniji od nje i ona tu ima neke komplekse, zato što, ne znam, milion nekih stvari će da se nađe, zašto će ona njemu da pravi pakao od života, a on će to da prebaci na vas. Dakle, vrlo često muškarci nisu u stanju da se izbore sa bivšom ženom, lakše im prećutati i pretrpeti uvrede koje ona kaže njemu ili on njoj isto tako, lakše da pretrpi i možda čak i vređa tog novog partnera i tako dalje, znači vrlo često je to slučaj da one nisu zadovoljne. Druga situacija, ako ona već ima novog partnera, ako ona u novom braku, u novoj vezi, kad je njoj to sve jedno, imate te zajednice koje savršeno funkcionišu, hvala Bogu pa postoji to, gde se oni čak i u četvoro druže i da su okej i sve se brinu o tom detetu i sve je super i to je u suštini najbolje što može se desi, jer najbitnije u toj priči u suštini je to dete. Ali što hoću da vam kažem, te vrste problema koje ćete vi imati u vezi sa takvim čovjekom, koje ćete možda imati, hipotetičke, ja kažem, možda ćete imati, za te probleme niste vi krivi. Znači, niste vi krivi za te probleme, da ste htjeli da imate probleme, vi bi sami stvarali, ne bi uzimali tuđe probleme i prebacili ih na vaša ramena, nego bi sami pravili svoje probleme i živjeli sa njima. Ja nisam rođena da bi tuđe probleme rešavala, da bi se svađala sa tuđim bivšim ženama, da bi bio uopšte deo toga, to mene ne
zanima. Dakle, svaka rešava svoje probleme kako zna i ume bez mene. Tako da ja sam po tome ono, uopšte ne bi ni želela da se mešam u tuđe odnose, zato što iz prostog razloga to, niti sam ja započela to, niti to mene zanima, niti je to deo mene, tako da to mene ne treba ni da tangira i ja uopšte ono, držim se po strane za takve stvari. Tako da pet puta morate da vidite s kim ćete ući u vezu iz prostog razloga, zato što on vama može da priča, ona je najgora na svetu, ona mi je uništila život, ona je ovakva, ona je onakva. A vi iz nekog slepila, iz neke ljubavi koju imate, možda ili neke zaljubljenost koju imate prema tom čovjeku, će misliti, jao, jadan on, šta li on se pretrpeo, a na kraju ćete možda shvatiti da je on taj koji je bio paklen i da je ona pretrpela mnogo što šta, jer on će naravno u najsuperiornijom svetu da se predstavi vama i vi ćete misliti kao, jao, mukica, ovo ono, a on je u suštini nju varao, ne do bog, tukao i haos pravio i nije bio neodgovoran i hladen, nezainteresovan i življavao se na njoj. Vi to ne znate, vi ne znate njenu stranu. A možda kad bi čuli njenu stranu, možda bi to totalno drugačije zvučilo i možda ćete i vi isto to da pretrpite sa njim kao i ona. Jer opet razmislite, uvijek su žene krive. Kad slušate muškarce, uvijek su žene najgore, one su krive, one su ovakve, one su onakve. Oni jadni ništa nisu radili, oni su se zajebali. Što znači on se zajebao? Znači, čula sam par puta izjavu kao, eto on se zajebao, nije to takva žena koju on zamišljao. Patice, što si joj pravio decu, što si se ženio? Gde ti je mozak, brate, ono, znači, valjda vidiš ko je kakav, živiš neko vreme sa nekim, pa vidiš da li je podoban za brak ili za decu. A ne, praviš decu, uništiš to život, ženi život, razvedeš se od nje, ostaviš se sa samohrana majka da bude i onda tebi super, ajde da nađemo neku drugu, još najbolje da je slobodna. Ma, važi. Tako da, ti muškarci su jako neodgovorni i katastrofalni. Tako da i sebični i samoživi i narcisoidni, uglavnom imaju taj neki problem, jer nemoguće da si ti živio toliki godina sa tom ženom i da ona valjala svih tih godina, odjedan put ona tebi ne valja. Odjedan put nije to ta žena koju si zamišljao, ma važi ono. Tako da te pogrešne izbore koje su oni u životu pravili su samo znak da su oni grešili, a ne možda i ta osoba. Možda i ta žena se zajebala, realno. Možda su oni zajedno zajebali i rekli, brate, ono, nisi za mene, nisam za tebe, ajde se raziđemo u dobrom. I to je najbolje, ako se u dobrom raziđu. Ako ne, ako vi trpite konstantno njihove svađe, rasprave, dreku, buku i življavanje, što najgore isto što može da se desi, i to se vrlo često dešava, da kad on recimo ima to dete, da ona njemu brani, da to dete bude u kontaktu s novim partnerom, ili da čak to dete uopšte, iako jeste u kontaktu s tom partnerom, ona hejtuje tu osobu tom detetu. Znači, vrlo često ona govori, ja, ona je žena katastrofa, iako ne može, ne poznaje tu osobu dovoljno dobro da bi mogla sudi. Ili ona to dete onako nahuška protiv te osobe da se oni ne bi slagali. Možda postoji neka doza ljubomore, te majčinske ljubomore, možda postoje neke ljubomore kao zašto bi sad oni bili srećni kad ja nisam i tako dalje. Mnogo ima nezgodnih situacija, mnogo ima loših ljudi i sa jedne i sa druge strane. Ja ne kažem da on to neće isto raditi kad ona bude imala novog partnera, će reći, taj čovjek nije podoban da bude u kontaktu sa mojim detetom. I to vrlo često se dešava. Ali to vrlo često muškarci to i rade iz neke, ono kao, ne samo zato što taj čovjek možda nije podoban, nego iz toga zato što on možda i ljubomoran i posesivan i što on ne želi da ta žena bude opet nečija. Oni, i opet, iako su oni razvedeni, oni imaju tu neku, taj osjećaj kao da je taj neko i dalje njihov na neki način i da on ima ekskluzivno pravo na tu osobu. Tako da je meni to jezivo. Znači, muškarci koji su ljubomorni na partnere bivše žene ili na nove partnere bivše žene, vi kad vidite da tu postoji neka doza ljubomora, znači onda potajno i dalje gaji neku vrstu emocije prema toj osobi, tako da bežite takvih što dalje, moj vam je savjet, tako da će samo biti ono haos. I onaj muškarac koji stalno priča o superiornosti ili svoje bivše ženi, ja, ona je ovakva, ona je onakva, ona je divna, znaš, ona je ovo, ona ono, ona je završila ovo, ona zna ovaj kurs, ona je ovo, ona je sve super, sjajna, bar, matice, što si se razveo ako ona toliko super? Znači, nisam ja dužna da slušam tvoje isto što ti ja neću pričati, moj bivši dečko, ja, on je mnogo bolji, on je ovakav, on je njakav, znaš, on je to i to radio za mene, tako dalje. Pa, mislim, ono, ne zanima me, ono. Tako da, pazite, zaista, u takvim vezama je jako nezgodno, pogotovo ako vi nemate
decu iz prvog braka ili imate brake za sebe, da imate tu neko, da ste na istom levelu. Jako je teško kad ste sam s takim čovekom, verujte mi, tako da bežite od toga što dalje, iskreno. A jedino ako su, aj kažem vam, opet imate tu stranu gde to super funkcioniše, gde se oni slažu, gde se oni dogovaraju i gde je to sve super i harmonično, to je druga priča, ali ovako, oh my god. Tako da, eto, ostavite neki like, komentare, da li vi znate ili ste bili u sličnoj situaciji, ili ste imali slične situacije, vaše iskustva, možda su i super i ona vaše iskustva, napišite mi u komentare, baš me zanima vaše priče. Tako da, to je bilo to na ovu temu. Ja vas ljubim, molim, imamo sledeći put. Ćao!